Radovi novosadske toplane na rekonstrukciji vrelovoda na bulevaru Jaše Tomić su produženi. Radovi se odvijaju na delu od bulevara Oslobođenja do toplane Sever. Saobraćaj na tom delu bulevara biće potpuno obustavljen do 3. avgusta, a ne kako je ranije najavljeno do 31. jula, saopštila je Gradska uprava za saobraćaj. Podsećamo da je izmena režima saobraćaja na biciklističkoj stazi i trotoaru kod toplane Sever duž bulevara Jaše Tomića važi do 8. avgusta.